smo i testirali, vrate, sad ćemo da se ljubimo. Imam samo da je postavim nekoliko pitanja što su aktualna sada u poslednjih nekoliko dana. Molim te, dođi, ovo je sve uživo, sve je dozvoljeno. Mnogo ti hvala što si se odazvala našem pozivu. Maska je na licu zbog onoga što si imala, sa čime si se sočila. Zamolit ću te slobodno staneš ovde da bi lepše ispala. Šta se tačno dogodilo? Ništa, vadila sam silikone iz usana, u sredu vadim konce, ali neću da sklanjam masku i dalje, zato što nije zaraslo lepo, ne izgleda prijatno, pa onda prosto je to. Kad budem izvadila konce, onda će vidjeti se. Da li si imala i bolove i kako da. Si se i zašto si se odlučila na to? Pa, zato što kako se nije mi se svidjelo kako izgledam, prosto iskrivila su se nekako usta i nisam radila kod dobrog doktora i prosto eto. Iz tog razloga. Joj, da me sada uhodim. Kako je bilo samo u Egiptu, to mi sad kaži, kad si već došla, žao mi da te pustim, da te ne pitam i to. Super je bilo, ne ponovilo se. Zašto? Ne sviđa mi se Egipat nešto. Uopšte? Ne. Ne mogu te ne pitam kako vam ide ovaj zajednički biznis oko snimanja? Super, hvala Bogu, sve ekstra ide. Poljubac ne možemo da vidimo, ali možemo da vidimo nešto, neku bliskost. Ne kažem, ovo je žirafa Zagreba. Ovako se ljubimo vratovima. Puno hvala, želim da se zaista ceo život ljubite i da se čuvate. Kažu da je ljubav zaista i najvažnija i hajmo da se odjevimo sa ljubavlju, zato što je to početak i kažu happy end svega. Sve je ljubav, kako kažu neke pesme, a sve će biti i danas kod nas u vikenda specijalu. Sve do pola sedam, koliko smo sa vama, kao što ste mogli da čujete u samoj najavi. Uživo sa mnom će biti kako Luna Đogani, tako i majka Miljane Kulić, pa ćete imati mogućnost da čujete šta ima i ona da kaže, a već u sledećem uključenju sa mnom će biti i Vanja Mijatović. Od nekih 17 časova, smem slobodno da vam najavim, vidjet ćete kako izgleda i veliko slavlje Dalilino, koga ćemo tamo zateći, sve to i još mnogo toga danas u vikend specijalu sve do pola sedam. Tijana, Bojana, toliko od mene sa Dedinja. Hvala Nemanja.